Ja, jebem familiju onu. Nastavit ćemo sa epizodom Vuk sa poškama nakon što otkrijemo rezultate loto brojeva. Danas proveravamo ko će pobediti lutriju sa 300 milijardi dinara. Znači, evo reči. U pičku materinu. Idi u pičku materinu. Stani kume, pa šta radiš ti to? Vidi sine, ovo ti se zove miješanje penaste mase. Stani! Glavni arhivator Car Boškic, 11 lica. Staroslovenački. Molim vas. A jebeva. Elizabete je trenjažna. I onda je umrla. Ha! Srećna nova godina! Alo, što si mi provalio vrata kolju jedan i nije danas nova godina? Ne mogu da se opustim dok jedem svoju omiljenu salamu. Što? Nisam na vas mislio, pičkava materina. Pežite pre nego što vas ubuzam. Što? Ajde, pežite, rekao sam vam. Ako hoćete tako da me zajebavate. A? Evo, upucat ću te. Evo. Da li neko od vas zna gde je Krmak, pošto nema ga već 5 minuta? Rekao mi Krmak da će doći sa svojim novim specijalnim vozilom. O, evo ga sada. Šta je sirotilja? Aj, upadaj u auto pre nego što bus dođe. Alo, pa jebena teco, vraćajte se u moj autobus, pravilo važi tako. Ma marš đubre jedno, imaš cirozu jetre. Ako ste mislili da je ovo šta... Kako se izgovara ova jebena reč? Ako ste mislili da se ovo stvarno desilo, prevareni ste. Jebika po... Ako ste mislili da se ovo stvarno desilo... Đuro, otpušten si! Ne! Dobar dan, deco, možete da pogodite šta je danas? Netočno! Ajmo dalje. Dan za odlikovanjca. Pa čekaj, kako si ti ustao mrtav? Pa onaj tamo je bio Đure, jesi ti poludeo malo? Pa nije sam poludeo, nego imam dioptriju.